Poštovani moji prijatelji, dobrodošli na naše novo druženje sa Biblijom. Današnje druženje počet ću jednom pričom. Bilo je to pre više godina. Pred izlogom jedne trgovačke kuće stajao je mladić i posmatrao izložene stvari. Naišla su dva čoveka i u trenutku kada je stajao pored ovog mladića, jedan od njih je onom drugom rekao: "Vidiš, Stevane, šta je se postignuto u nauci i tehnici? Zar to nije znak da će ubrzo doći sud i kraj sveta? Jer tako piše u knjizi proroštva." Ovaj razgovor prouzrokovao je zabrinutost kod ovog mladića. "Kraj sveta?" pomislio je. "Zar neću moći da ostvarim svoje lepe želje? Neću doživjeti budućnost? Tek što sam došao na ovaj svet, a već treba da umrem ili propadnem. Zašto sam uopšte došao na svet? Zašto je sudbina tako nemilosrdna prema čoveku?" U ovim razmišljanjima tražio izlaz kako bi postigao svoje ciljeve i živeo duže. Kad se jednog dana našao u društvu svojih prijatelja, poverio im je teret svojih briga. Na njegovo iznenađenje, jedan od njih je rekao da poznaje čoveka koji ima svetu knjigu i koji zna kada će biti kraj sveta. Mladić je odmah pošao da nađe tog čoveka. Upitao ga je vrlo ozbiljno: "Da li biste mi mogli reći nešto o mojoj budućnosti?" "Da," odgovorio mu je sagovornik. "A kako biste vi budućnost želeli?" "Pa, srećan i dug život." "Od koliko godina?" "80 do 100 godina." "Zaista imate skromne želje," rekao je čovek. "Zar to nije dobra želja?" "Jeste, ali postoji još bolja želja koju možemo da imamo. To je želja za večnim životom. Hteo bih u vezi sa tim da vam citiram reči koje je izgovorio pre mnogo godina Isus Hristos. Zaista, zaista vam kažem, ko moju reč sluša i veruje onome koji je mene poslao, ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život." Ovi stihovi se nalaze u Jovanovom evanđelju, 5. glava, 24. stih. "Ja sam vaskrsenje i život. Koji veruje mene, a koji umre, živeće. I nijedan koji živi i veruje mene neće umreti vavek." Jovan, 11. glava, 25. i 26. stih. Mladić je upitao: "Šta je potrebno meni da bih mogao da dobijem večni život?" Čovek je otvarajući Bibliju kazao: "Vrlo ste slični jednom mladom knezu koji je u Isusovo vreme postavio isto pitanje." Zatim je čitao: "Učitelju blagi, kako ću dobro da učinim da imam život večni?" A on reče mu: "Što me zoveš blagim? Niko nije blag osim jedinoga Boga. A ako želiš ući u život, drži zapovesti." Mladić je pognute glave kazao: "Ja ne znam ni kako glase Božje zapovesti. Recite mi, molim vas, šta će biti sa onima koji nisu upoznati sa ovim istinama?" I za ovo postoji odgovor u Bibliji, jer je Isus rekao: "I propovedeće se ovo evanđelje o carstvu po svemu svetu za svedočanstvo svim narodima, i tada će doći posledak." "To znači sudnji dan," uskliknuo je mladić. "Šta biste mi još mogli reći? Šta je najvažnije?" "Mogao bih vam reći da smo došli blizu kraja našeg puta i da smo pred ostvarenjem Božjeg plana za čoveka koji živi na grešnoj zemlji, za ljude koji se rađaju i umiru sa suzama. Pred vratima je drugi Hristov dolazak i njime će biti ostvaren jednima sud, a drugima nagrada, večni život. Sve to piše u Svetom pismu."
U Jevrejima poslanici možemo naći ove reči. Tako se Hristos jednom prinese da uzme mnogi grehe, a drugom će se javiti bez greha za spasenje onima koji ga čekaju. Prema ovim rečima potrebno je da prihvatimo verom uslove koje je Hristos odredio kako bi nam njegov dolazak doneo nagradu, a ne osudu. Sudbina je samo u našim rukama. Isus je dao obećanje svojim učenicima, a to obećanje se odnosi i na nas i našu generaciju. On je rekao, mnogi su stanovi u kući oca mojega, a da nije tako, kazao bih vam. Idem da vam pripremim mesto, i kad otidem i pripremim vam mesto, opet ću doći i uzet ću vas k sebi, da i vi budete gde sam ja. Evanđelje po Jovanu, 14. glava, 2. i 3. stih. Isti Isusov učenik koji je zapisao ove njegove reči, dobio je viziju, o kojoj ovako govori u svojoj knjizi po imenu Otkrivenje. I videh nebo novo i zemlju novu, jer prvo nebo i prva zemlja prođuše i mora više nema. I ja, Jovan, videh grad sveti, Jerusalim nov, gde silazi od Boga s neba, pripravljen kao nevesta ukrašena mužu svojemu. I čuh glas veliki s neba gde govori, evo skinije Božje među ljudima, i živeće s njima, i oni će biti narod njegov, i sam Bog biće s njima Bog njihov. I Bog će otrati svaku suzu od očiju njihovih, i smrti neće biti više, ni plača, ni vike, ni bolesti neće biti više, jer prvo prođe. Otkrivenje, 21. glava od 1. do 4. stiha. Slušajući o ovoj divnoj nadi, u mladiću se probudila vera i on je radosnim glasom rekao, zovim sam ja od uvek čeznuo. Od tog trenutka on je svoje srce predao Bogu. Odlučio je da se pripremi za večni život. Reči koje je čuo slučajno ispred izloga donele su rod u njegovom životu. Iz iskustva znamo da je život draga i lepa stvarnost koju uživamo iako u potpunosti ne možemo da je objasnimo. Pogledom unapred obično obuhvatamo radost, sreću i bolju budućnost. To uvek i želimo svojim milima, rođacima, prijateljima. Taj duh optimizma i životnog zanosa pokreće naročito mlade među nama koji žele da ostvare ideale, postignu velike ciljeve i žive bolje. Međutim, često, baš kad smo mislili da smo postigli određeni cilj, on se izmakao i mi ostajemo razočarani i poraženi da skupljamo snagu za nova pregnuća. U toj stalnoj promjeni koju život donosi, potrebno je da se ponekad, u skladu sa starom izrekom, seti se smrti, podsjetimo da naš boravak na ovom svetu nije beskonačan. Nije neophodno da dočekamo starost i tek tada razmišljamo o prolaznosti života, jer mudrost može da bude svojstvena čoveka u svakom životnom dobu, a i ne stiču svi prednost da dožive pozne godine. Zato setimo se svoje prolaznosti dok smo još mladi. Onaj koji zna da su mu dani izbrojani, svakako će se truditi da ih što razumnije upotrebi. On će znati šta je najvažnije gledati. Apostol Pavle je znao za potrebu da pravilno usmerimo svoj pogled. Zato je pisao, nama koji ne gledamo na ovo što se vidi, jer je ovo što se vidi za vreme, a ono što se ne vidi večno. 2. Korinćanima, 4. glava, 18. stih. Šta je to što se sada ne vidi? Isti pisac objašnjava. Što oko ne vide, i uho ne ču, i u srce čoveku ne uđe, ono ugotovi Bog onima koji ga ljube. I sada, kada ovo znamo, hoćemo li mi, dragi moji prijatelji, odlučiti da ne trošimo uzalud svoje dane na zemlji, već da život koji nam je Bog dao upotrebimo najbolje i najkorisnije?
da se pripremimo za večni život. Tek tako neće biti uzaludno ono što smo ovde započeli. Na svetu je sve prolazno i zato sasvim prirodno. Svi mi težimo za neprolaznim jer smo za takav život stvoreni. Psalmista je zaključio: dana godina naših svega ima do 70 godina, a u jačega do 80 godina. I sam je cvet njihov muka i nevolja, jer teku brzo i mi odlećemo. Piše u psalmu 90. 10. stih. Zato je psalmista odmah iz ovakvog zaključka uputio molitvu Gospodu: nauči nas tako brojati dane naše, da bismo stekli srce mudro. To je isto tako, dragi moji, potreba svih nas. Zato prihvatimo poziv i odlučimo se za večnu budućnost, pravi i srećan život sa Bogom.